Video sam, ja rekao. A pa da, vidio, ti si vidio. Ajde ki se vidimo. Da, a to za 20 godini ga se desi. Če me vprašaš v nedeljo na večer, ko je odlikata prebudila? Da ne se odlikata. Ti ne gleda, kako je vreme, kako je dan. Ti ovo tudi popravi. Da dođem u dvoranu pred tenku Pošto je nedala i ne